Nema problema. Neko će da me zove. Ja neću, bre, da nema veze za njega, ja. Šliva, bre, čoveče, to... Još da nije rodila? Evo, kuj, nikad nije vidio šliva. Ljudi, je li ovo šliva ili nije, bre? Ako se druga sadnica ne poznaješ... Mislim, brate, da ja ne znam sad, ali mislim da nije šliva. Kako je, brate? Ja sam uspud našao. Slušaš ti njega, njemu vjeruj što prodaje. Šliva, brate. Pa kupi, ako šliva kupi, brate, ali za mene nije. Milijardu postupče. Šliva se poznaje, čoveče. Znaš li kako je to, prijatelju? Ja nema veze, ja sam... Onda je ovo banana ovde, eto tako. Znaš, kako je šljiva, brate? Šljiva, ja. Nemo, brate, ja nemam veze, ja nemam zaradu od tebe nikakvu, brate. Tere se, brate, brate. Ja ću da teram, ali šljiva nije. Šljiva ovo. Gde su plodovi? Pa gde je šljiva sad, ajde? Gde su plodovi? Zimsko doba, plodovi. Pa nema veze, ima dugija rukava šljiva, brate. E, skloni se, brate, kad ti kažem, ono. Ja ću da gledam šljivu koja nije šljiva, brate, što ima da gledam ja sad? Pušti ne, brate. Skloni se, brate, moram da mi kažem, pričku, kažem, sad ću te varim, ima da bude svašta što. Pa neće idi. Znači, da ideš sve, pa kruži svojim putem. Neću da svađa, brate. Ajde, produži tamo pričku matru, da je skloni se, brate, kad ti kažem. Budalo je. E, sad nije šljiva, eto, sad ti sigurno nije šljiva, gledao sam korijen dolje. Idi tamo, ajde, dobro. Žao mi da baciš pare, čoveče, pa nisi deca, brate. Pa ljudi moji. Ja sam sad u dilemi, ja sad ne znam što da radim. Evo ti prijatelji nosiš šljive, ti ću da mi platiš. Kad proveriš da mi platiš. Neću ja. Pa pusti kad ti gajem dobro, evo ti nosiš. Pa neću. Pa uzmi, brate, uzmi. Uzmi šljivu kad ti gajem, ne možda... Uzmi, to ne ideš pa. Uzmi kad ti gajem, ne možda daš dinar, uzmi slabo. Uzmi, brate, nemoj da daš pare, evo žete. Idi nosi. Bićete maler, nemoj, gledajte, brate. Drži kad ti gajem. Uzmi šljivu, nosi, pa kad suveriš dalje, to će da mi platiš. Drži slovo kad ti gajem. Pa uzmi čoveče kad ti dajem, jebo ga Bog. Kad ću ti donijet pare? Pa odakle si, odavde si? Nije sam, nego sam iz Cetinja. Neće ti uspjeti ona Cetinja. I ti čekaj slive, nema slive. Jel' brate, ti tražiš batine? Ne, brate, ne tražim batine, ali ne... Pa dobro, neću da svađa, brate. Pa nemoj da me diraš, brate, nemoj da me diraš. Pa nemoj da me... Da, da će to čovjek da... Šta ćeš? Nemoj, brate, nemoj, brate, da, nemoj, brate. To bi ga maknuli. Šta da je sa njim? Makni ga, brate, da je. U meni si čače, ne diram te ništa kad ti kažem. Ma maknuli ti prvo moje pare na mir. U meni si kad ti kažem, molim ti ki Boga, ne diram te ništa. Makni ga tamo. Jel da molaš? Ja tebe nisam tučio, ti si mene tučio u nogu. Čače, po meni si kad ti kažem, možu da radim ovde, ja tebe ne diram ništa. Pa ljudi, ne brate, Čamilja sam zvao, brate, to. Ne brate, ja tebe ne znam, brate, što si skočio sa to. Kako zeba? Što se nerviraš, brate? Aj, zebam, on me zeba, ti me zeba. Makaj se čeka, bre, ukuća. Makaj se da makne, sve šta ti. Makaj se, brate, počni da se uzme sve pare, sve ću ja se uzme sve pare. Evo, crište, dajem. Crište, ali sve. Neće, brate, neće. Drži uvo. Drži bi ove pare. Nema, ba, neka zapiva i go sve, neka. Znači, ko je pare? E, sad, gledaj, idemo da... Moj ti njegovu zem, brat. Da je bila šljiva, sve bi ti kupili. Pobolje samo da čekaj malo. Tako je, prodaješ drugo. Čekaj malo, brate, ja ću da ti kažem, ili bolje s tobom. Pa ja neću da kupim, ja neću da kvarim čoveku, brate, neka kupi on, kupi sve, brate. Čekaj, brate, ja ću odmah da kažem da... Dođi da gledaš ovdje, žlijesto što ima, dođi ti ovdje, dođi. Dođi da gledam ko bolje zna. Hvati ga tu, eto tu, jesi osjetio malo sad? Tu, gde, pa gde, gde pipaš tu, brate? A kako, brate, pričaš tako, pa vidim ja odmah da bolje. Vidi, čoveče, čoveče, odakle ste vi? Odavde sam ja, brate. Ja, brate, ne mogu da ti kvarim, izvoli kupe, ali ćeš da grdiš tebe. Ali šta je tamo ima kupac? Jesam li ja kupac? Da.
Pa neću bolesnu da kupim, brate. Pa ja neću da kupim bolesnu. Ja ću da ga kupim, nemoj mi se miješati. Ja ću da ih kupim, nemoj mi se miješati. Pa ja sam gledao da je bolesna. Ja ću da ih kupim, nemoj mi se miješati. Znaš da mi je četiri cilje... Oprosti, ja ću da pare dan za njih. Izvolite. Vidi, prijatelju, izvoli, kupi, dajte lize, ali budite siguran, svaka mi čas mene, brate. Što mešati ti ko budelo? Što ima ja da mešam, brate, izvolite kupi. Ajde, beže tamo. Beže, bre. Treba da ti pare da brojiš. Treba čovjek da umre od mesa, a? Ajde, ja ću. Ajde, beže, bre. Ajde, pa. Šta tu? Šta treba da variš čovjeka da mu... Ajde, negdje popi jedno piće još. Ušti me, brate, ja pare mu ima raspolašenja pare. Ja gledaj, nemoj da kupi, brate. A ne, ti pare da mi daješ ti za mene. Još najbolje da cepa pare odmah. A ne, pušti me ti. Što sad, iako sam od Italije, ja ne voljam ništa, a? Pušti me, brate. E, već, ja. Koga ne pustiš, ne bi. Pa nemoj kad te molim da kupiš svinju, brate, bolesna je, brate. Da siđem sa kamiona? A što sad smetam, a? Možu da trgujem. Nisi trgovac, ima mušterije i ajde. Jode zdrava. Dole, kupi. Taj prati. Prijatelju. Molim te samo da fati vrtim broj, možeš da držiš prozor. Molim te, izvini, kao brata te molim samo da vrtim broj. Drži, nemoj da mi beži koza, sad sam kupio. Ča mi da mi broj, čekaj. Samo da mi da broj, čekaj, molim te, brate, nemoj da ljutiš, samo da vrtim broj. Uvali mi da budalo jedan koza. Ne, ne, koza jedan. Dvoje? Moje. Jedan čovjek mi sad uvali. Ja sam Đotović, inspektor iz Srpa. Eto, spremno. Odatle vam ovako. Sad mi uvalio jedan tu. Kako uvalio? Uvalio mi, odjedan razgovaram. Odakle vaša koza? Moje koza ruzi na koza. Po čemu znate ide vaša koza? Evo, postane brena. Evo, čovjek je tu brena. Kako vas, ajde, uvali neki smatr. Kako vas odaziva? Brena, dođi, vidi. Jes, smijemo se. Ajde. Ja sam Mićović. Mogu da samo da pozovem ja kola. Zove kola? Alo, Gorice. Gorice, javi se, Gorice. Prijem. Da? Dvoje kola, jedna za kozu, jedna za civilno lice. Sa pojačanjem. Jeste. Jest, ovdje košta ćošak. Brena, dođi brena. S čime je ufaćena ova koza? A? S čime je ufaćena? Čovjek mi je sad uvalio koji je razgovarao. Kako čovjek, pa odakle ova koza je ufaćena mrežom? Gdje je mreža? Gdje je mreža ufaćena koza? Čekaj. Gdje je mreža? Kakva je mreža? Pa prije 3 sata prijavljeno u subde ukradena koza. Bože se čuva, evo, sad je uletio čovjek u poštu. Koji je čovjek uletio u poštu? Jedan tako izgleda taj čovjek. Mođen života, a? Tako izgleda taj čovjek. Nije znao dobro srpski. Nije znao dobro srpski. Brena, moja koza, brena. Vjerujte mi da nije znao dobro srpski. Eto, tu je sad uletio u poštu. U ovu poštu sad uletio. Evo, kola čekamo da ću. Nema problema. Evo ovaj čovjek. Koji čovjek? Evo ovaj, evo ovaj. Ovaj moj koza. Druže, druže. Ovo je vaša koza. Dođi to. Jeste vi dali njemu kozu? Kome? Mene su dali... Ja nemam ljeba da idemo koji, ja sam vidim. Mene je dao on lično koji. Ma nemam ja veze, brate, to što neko krade, nemojte, jeste vi inspektori? Jesam. Nemam ja veze, brate, vodite, ko krade, njega vodite. Sad čekajte, kola, sad se kola, pa svi idemo da... Sad nivo, brate. Rani malo čoveče, sad si mi uvalio tu. O, brate, ja nemam veze. Ja sam bio da telefoniram tu. Da telefoniram? Jeste. Ovo, gdje si mi uvalio, jebote? Šta, neko me fali koza, a? Jeste. Ja nemam veze, brate. Ko je falio kozu? Vidite, da vam kažem, ja jeste našli kod mene. Sad će kola i sad ćemo... Ja nemam veze, brate, ajde, gubite li vi. Ovdje, stanite, molim vas, ovdje, stanite. Mi čeka žena, ja nisam krao kozu, koza je možda... Jeste mi uvarili ovdje? Ko, brate? Ti lično. Ti si me menio mene.
tebe sam... Pa nemam, ja sam mislio da imaš kućnog. E, jebo te. Pa nema, vodite, brate, ko krade, vodite, ja nemam veze. Ajme, idemo. Kako je koza, brate? Kola. Kako ja nisam odavde, ja sam letio tu da telefoniram ovde u poštu. Da telefoniram? A tako je čovjek... I uvalio si mi ođen sad, jel? Če sam valio? Ajde malo, ajde malo. Ajde malo guže, razlaz. Razlaz. Vidite, inspektore, ko god krade, patite godma, nema problema, ja nemam veze. A nemoj ti nas da učiš što mi treba da radimo, ti svoj posao. Ajde. A gdje se našli posao kod mene, jel? Nismo kod tebe, našli smo kod njega. On je uzao, nisam ja ovo. Ja sam uzao, pa uvalio si mi je tu, jebote Bog. Kako si mu uvalio? Ko bre? Ko je uvalio kome? On je meni uvalio, tu je razgovarao preko telefona. Maš od mene tamo. I veli? Da rekao se moj koza. Ja da je moja koza, on bi došao kod mene. Ako sam je... Ali nije moja koza, bre. Ako sam je ukra... Bravo, neka si... Hoćemo to mirno da završimo sve da znamo. Pa vodi, brate, šta imam ja veze to? To se mene lično... Vidi kako beži koza, nije moja, vidi kako beži. Da, evo, ja vjerujem da ne vidi nikad. Groba mi da nije ovog. Jedino gujak koga se neće vodi. Da završimo ovo s čovjekom.